this for the third consulting paper and for cleaning of extra 520 workplaces. Veliko nam je čast da možemo da pozdravimo administrativce koji danas ovde, ove veliki dan iz opštine Aleksina i za kompaniju Gramer. Ovo je treći ugovor koji kompanija Gramer potpisuje za dobijanje besplatnih sredstava. Treći ugovor koji smo nas potpisali je pečat na našu dugogodišnju saradnju i opredeljenje kompanije Gramer da i dalje posluje u Srbiji, da širi svoje kapacitete, koje to je stopan uspešnosti saradnje i podrške koju smo imali od strane vlade. Mislim da se zahvalimo svim ljudima koji su učestvovali u realizaciji ovog projekta koji je sproveden jako brzo. To je CIEPA, Ministarstvo financije, ekonomije, privrede i lokalna samouprava opština Aleksina. To je tim danim je period screenshot time between CIEPA, lokalni, glavni, ekonomije,